tu sve mogu ostaviti realno. Ne, torčeve sa sobom nosim, to su oni stone torčevi, da. Kol nosim sa sobom radi, znate, da napravim torčeve ako mi bude falilo. I to je to, iron ću iskrati ovaj pickax. I sad se zapućujemo nazad u avanturu, sad možemo više stvari majnat. O, shift, da prođemo za...